Narodnoj inicijativi za zabranu iskopavanja litijuma, koju je potpisalo više od 30.000 građana, teško je ući u trag. Skupštini Srbije predata je u junu 2022. godine. Ipak, uprkos zakonskoj obavezi da u roku od 15 dana predsjednik Skupštine verifikuje predlog, to se nije dogodilo. Iskreni promeni tvrde da je narodna inicijativa u Republičkoj izbornoj komisiji, ali da ni posle isteka roka od 40 dana nisu dobili zvaničnu potvrdu RIK-a. Mi smo predali tužbu zbog ćutanja uprave kada Republička izborna komisija ne odgovori na nadležnost, izjavljuje se žalba povereniku, međutim i poverenik ovde ne radi svoj posao i on nije odlučio, iako je to da kažemo tehnička stvar, ako vam neko ne odgovori za zahtev za informaciju od javnog značaja, automatski je povređeno vaše pravo, tu nema neke filozofije. Ili su potpisi protivpravno u Republičkoj izbornoj komisiji gde se nalaze skriveni po nalogu ambasadora i Rio Tinta da Narodna skupština ne može da odlučuje, ili se ne nalaze tamo i Narodna skupština je već morala da odlučuje. Iskopavanje litijuma ponovo je u fokusu javnosti nakon što je predsednik Srbije saopštio da je na ekonomskom forumu u Davosu razgovarao sa predstavnicima kompanije Rio Tinto o uslovima pod kojima bi bio otvoren rudnik litijuma u dolini Jadra. Da ni Srbija ni Rio Tinto nisu odustali od rudnika litijuma, jasno je i po izjavi premijerke, koja je pre tri dana rekla da je zaustavljanje projekta Jadar zapravo bila samo pauza. Iz udruženja Ne damo Jadar poručuju da takvom izjavom nisu iznenađeni, jer nikada nisu ni poverovali da će Rio Tinto zaista otići iz Gornjih Nedeljica. Posebno bi se osvrnuo na izjave premijerke, jer ja sam prisustvovao sastanku u vladi 24. januara 2022. godine, kada smo išli da preuzmemo dokumentaciju o projektu Jadar. Kada je ukinuta uredba, ona je decidno rekla: sa Rio Tintom u Srbiji je završeno, stavljena je tačka i Rio Tinto više ne postoji. I ove dve godine unazad videli smo da to nije istina i non-stop smo alarmirali javnost i pričali da je to predizborni trik predsjednika i premijerke. Nakon što je Narodna inicijativa za zabranu iskopavanja litijuma i bora predata na pisarnici Narodne skupštine, decembra 2022. opozicioni poslanici dobili su odgovor Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo da im inicijativa nije ni dostavljena. Do danas nema ni jednog zvaničnog odgovora i objašnjenja gde je inicijativa, niti zašto se o njoj još nisu izjasnili nadležni organi Narodne skupštine.